šaraf? Da. A ti to ne ide, da će ti tata drugi, može? Gdje je drugi Sad ćemo doći do njega, može? Strpi se malo. Gdje je tada? Matej, šta radiš to? Šta radiš s tatom? Popravam stolac. Stolac popravljate, kako vam ide? Super. Super vam ide? Si ti mali majstor? Da. Da vidi mama kak ti popravljaš stolac. Nisi oni šarafi, kući stavio šarafe, dobro? Meni treba šarafi. Mam jedan šaraf. Ne mogu, nema viška šarafa. Daj mi. Evo ovo ćemo staviti, ali čekaj, moramo prvo stolac okrenuti, lijepo ga namjestiti. Onda ćemo ti staviti svoje šarafe. Daj mi. Jedan šaraf. Ja, tamo mi taj treba. Daj mi. Nema šarafa, nema.